I veliki pozdrav, drugari moji, sa nas, moj putara što gutara, braću i sestre. Možete malo da primetite neku razliku, znači evo je ga mikrofon bez iči, konačno mogu da ga koristim. Uglavnom nije to point ove priče. Želim da je onako, malo onako klasika i malo opušten video, znači da pričam malo o veri i da širim malo, kako se ono kaže, Božju reč, da širimo Božju reč i da govorim na ovo glupo pitanje. Pre svega želeo sam da ga toliko pljujem i toliko da mu obrazim neke stvari i da ga izvredim kao što mene izvredio, jer ja se za dve stvari, znači brinem ili sekiram ili tako nešto, uglavnom za dve se stvari brinem, za moj osmeh i za moju budućnost i za sve me boli dupe. Uglavnom, ajde ne budemo toliko neprestani ili kako već, jer pričamo Božju reč i na kraju ću malo da ispričam zašto sam ja ovakav i zašto ovakve komentare dobijem, zašto još uvijek neko vređa ili tako nešto, jer zašto što ne znaju moju priču i ne znaju šta se dešavalo sa meni ili koji je razlog zašto sam ja ovakav ili zašto se izgled moj i tako dalje. Uglavnom, lajkujte, subscribe-ujte se, drugari moji, i naravno, šerite vašim drugarima i ko želi, ko ne želi, dobit će naravno i pozdrav ko će da donira, znači imate na hvala na srce, to je ispod komentara i tako dalje, pa ajmo mi da krenemo. Sada biste ušli u ovu priču, drugari moji, ja sam na tabletu, bukvalno kao na neki direktor ili kako već sam ja, već sam pripremio, znači da biste ušli u ovu priču, ja sam... Vidjet ćete vi naravno sliku koju sad ja ovdje trenutno vidim, većinom je 20%, većinom je za ne 3% i ovo nešto sam glupo pisao za pa 18 godina ili tako nešto, to je nešto sasvim glupo, nebitno to i ne razumem ili tako nešto. Većinom, da, većinom govori da im se nešto dešava slično kao meni, a samo 3% ne. Znači, šta hoću da kažem sa ovime, znači većinom ljudi prolaze kao ja i tako dalje. E sad, aj malo mi da pročitam ovo, znači nema neko da se smije u komentaru ili tako nešto. Ovo će da bude chill, znači chill video i malo da širimo Božju reč i malo zabava i što se tiče svega toga i malo da se rasvetite kako ja čitam, znači idemo ovako. Gospod. God me. Ništa pročio, neću da čitam, uglavnom stopirajte i tako dalje pa ćeš da pročitate. Uglavnom, ja sad želeo ovdje da pitam ljudi i da malo da se otvorim i tako dalje i evo sad ću malo detaljnije da ispričam ovo jer ono što sam, mislim ono, oko mene je malo iskreno, glupo mi je da i sad ovom temu da pričam jer oko mene nesvjesno sam, bukvalno ono, ja uvijek pomislim na sebi, znači da niko nije u veri, da samo ja to prolazim, da samo mene Bog voli, ne neki način da ne shvatite pogrešno, znači da inače Boga ako vas ne voli ili ako vas ne primjećuje ili tako nešto, već nešto ste uradili, već koji ne tražite oprost za neki vaš greh i tako dalje, malo se kod toga razumem. E sad malo ću da izađemo iz teme da biste razumjeli kako sam ja mogao da poverujem u Boga. Kao što mi je Dejan rekao da Gospod Isus je Bog, znači to je isti Bog, tako dalje, jer nemoguće da Bog da ima dete ili tako nešto, glavno, ja sam već tu poverao, ok, Gospod je Bog, sam Bog naš koji se mi molimo i tako dalje, ali glavno, ja sam poverio, verovao sam i poverio sam i postao sam vernik tako što sam želao seksualne odnose da imam pre braka, što je uključivo zabranjujuće za nas hrišćani, pravoslavci i još za neke vere tako dalje. Uglavnom, ja sam oko toga naravno sam se pokajao i za svjesna greh i za nesvjesna, inače malo i ono savjeta kada želite da se pokajete, uvijek govorite ali sa vašim srcem i sa vašim svijesti da kažete da se kajem i za moji grehe i svesni i nesvesni koji činim prema tebi, oče naš ili gospode sa nebeskima, nebeski ili kako već, budite malo otvorenije kada se molite, budite malo opušteni, kao da pričate sa vašim ocem, kao da pričate sa vašom devojkom, kao da pričate
sa nekim i tako dalje, znači samo budite opušteni i to je to. Uglavnom, ja sam inače poverao tako što sam naravno želao sam da imam seksualne odnose i tako dalje. To je bilo sa bivšom devojkom koju neću sada da pominjem i tako dalje. Uglavnom, pokušavali smo 2-3 puta da imamo te seksualne odnose i tako dalje. Uglavnom, nije nam uspelo. Koji razlog, ne znam. Po naciju navodna bila je nevina. Uglavnom, da ne pričamo gluposti sad tu mnogo. Bog me je kaznio na taj neki način i tako sam ja i poverio da poverim u Boga da zapravo postoji. Jer Bog je svemilički Bog ili kako već. Uglavnom, tako što mi je uzeo sadru. Tako što je đavol savladao i meni, znači da mi da toliki mir, toliko nemir i toliko da pobesnim što ja ne mogu da imam sa tom devojkom nešto ili tako nešto, jer uvek je pričao god je bio sa nama, Gospod Isus sa nama je uvek je pričao smirenje, uvek je način života i uvek je spas, smirenje i tako dalje, ali ja ne znam kako sam tako nešto mogao da dopuštim sebi, tako nešto da ja da izludim, da ja da popizdim, ajde okej, okay, to, ja sam tu devojku jako volao i želao sam naravno sa njom da imam svašta i tako dalje, pričali smo inače u deci i već mi je radilo me na emocije i na bolu i tako dalje i nije bilo sve jedno da te neko zabrani ili tako nešto što je to. Priča za jednog dana koji će napravimo live i tako dalje, uglavnom tu sam neku osvestio sam se tako što sam izgubio Sandru i tako što sam napravio grešku kod toga, jer da sam bio smireni kao što sam uvek smiren, znači ja uvek sam smiren, drugari moji, nikada ne pobesnim za gluposti, uvek razmišljam 3-4 puta i uvek se smirim i uvek znam to svoj smir, znam kako da smirim sebe i tako dalje, kao što je Jole ukrao moju devojku, to je mogla da svašta da bude, evo dokaz, znači ja sam mogao da ga lepo da ga istučem, da ga izbijem, da mu polomim obaz, da mu slomim ulicu ili zubi ili kako već, uglavnom uvek znam da smireni jer sam uvek slušao Božije reči, slušao sam Gospod Isus što je govorio u svojoj planeti zemlji i tako dalje. Današnjica je jako je sistem je nezgodan i svaki svet je malo i promenjen i ljudi su se jako promenili, jako su sebični, jako su grubi i ne mogu da ti raskapiraju i tako nešto kao što i ja mogu da skapiram svako. Naravno ne mogu da shvatim pijanca, ne mogu da shvatim drugi rante ili tako nešto. Ali iz nekih nečije priče koje sam ja bio sa takim nekim ljudima i tako dalje, što i poznajem, oni tako ne imaju ladovinu što se tiče svega toga, ne žele, zato i oni piju, zato što i drugiraju, zato što ne žele, znači njima je ravno, znači sve. Naravno ja sam mogao iskreno i da pijem i svega ovoga, ali uvek sam našao smirenije oko Boga. Iako se to ko mene ne vidi, iako ja sujim, iako šta već, to su neki možda 2-3 greha, ali i treći greh je sa sadrom koji sam želao seksualno odnose da imam, ko što sam i pričao, što sam se i dan danas pokajao i što se dan danas i kajim, izjedem se iz toga, jer da sam bio smireniji, da sam bio malo stripri, jer je najveći greh koji može da postoji jeste da ne budete stripri ili za neke stvari i tako dalje, to je već ono užas blaži. To već nikad nisam razumio, iskreno ja sam mnogo nestrpljiv, znači i to, oko toga se malo iskreno iznerviram, oko toga nisam sebe naučio da budem malo stripljiv, da mogu da sačekam nekoga da budem malo stripljiv ili tako nešto, tu sam već pravio veliko, tako reći to srajnije što već sam ja kriv oko toga i tako dalje, jer smirenost i strpljivost, znači to je nešto najbitnije oko sveta i tako dalje. Nadam se da će da me razumete šta pričam i šta govorim, jer pogledajte Gospodo film, ostaviću link koji sam oko toga filma naučio dosta toga, naučio sam kako da se ponašam, kako da imam kulturu, kako da, znači ono,
Iako sam odrastao bez keve, bez oči, iako mi nisu vaspitali ili tako nešto, prosto ljudi meni ne mogu da čuju nešto loše, uvijek će da pričaju nešto dobro, da sam ja drugačiji od svojih porodica, od svojih familije, od svojih braća i sestre, jer ja živim sa Bogom život i ko živi bez Boga, on njemu se jebe za sve bukvalno i ne zanima ga kakav je sa rečima i kakav je sa ponašanjem i da li ima se prijenje, da li nema, to ne. To se odmah vidi da neko živi bez Boga, što je jako, jako glupo stvar da živite bez Boga, jer ne znam, neću da ulazimo u duboku ovu priču, tako da nadam se da ste me razumeli, drugari moji, jer kad se pokaješ, može se pokaješ do kraja svog života. Ja se iskreno pokajem i ne znam dok li će ovo trajati, jer dolazim ti neke situacije, neke iskušenja i stalno mi dolaze ti iskušenja od đavola, jer stalno mi iskušava đavol i taman prestane da razmišljam o samoubistvu i ponovo mi se to vraća i vraća mi se neka sećanja, ima neke oko mene ljudi što mi pričaju za bivšu devojku i tako dalje. Ja, jako, po meni, ja ne mogu sa takvim ljudima, jer sam ja moje srce promenio, jer sam ja sebe promenio i ja i ti nismo isti. Znači, ja i ti nikada ne možemo biti isti, zato ja nemam drugari, nemam prijatelji, ko što sam pričao o drugarima i pričao sam o drugim videom, osjećam ovdje, vidite, i čak i ne mogu da nađem zajednički jezik sa Dejanom, što je privatna stvar, neću mnogo od toga da otvorim tu priču. Sa njim ne mogu da zajednički jezik da nađem, jer je on nešto sasvim druga priča, uglavnom neću za sada izvređam, nemoj da shvatite pogrešno. Nego čudni smo na obi način, ja i on, samo što je on predo, baš se predo Isusu, što je eto i meni fališ malo da se predam Gospodu Isusu, samo što nisam spreman oko toga da pustim Ariana Grande, nisam spreman oko toga i mislim ja sad, ja ne živim ja sad od sovke, od suvanja i da suvim ili tako nešto, ja sam inače samo u kameri. Tako i iskreno ne znam odakle mi je takva energija i takva pozitivnost da širim oko vas, tako da pa možda je zaradi Boga, šta znaš, jer uvijek kada se pomolim Gospod Isus ili Bogu, kako već, uvijek tražim da mi daje snage da izdržim ovo, uvijek mi tražim i smirenje i tako dalje, jer đavoli Bog ne ide zajedno, znači tako ću, samo ću to da reći, znači tako i sa ljudima, jer ja sa kim da se družim, to je đavol, znači bukvalno, i ja sa đavolom ne mogu. I stalno će te povrdi ili tako nešto, što je naravno ključno rečeni da ojačiš sebi, da budiš jači, da ugluviš na takve neke reči, iako te pogodi na slabu tačku tvoga srca, iako te pogodi baš u tu reč koja te boli i tako dalje, već je to komplikacija. Ja imam iskreno problema sa kulinom, da se odružim ili da se ono sprijateljim ili da nađem zajednički jezik sa nekim ljudima, prosto je nemoguće, što mi sprečava dalje kvalitetnog života, da ne uključim i traume i maltretiranje u školi i takve neke gluposti, metano sihu koji sam malo ono poremećio i tako dalje. I šta znam, god, eto, ja sam malo više sam se promijenio radi zatvora, malo sam se promijenio, ali ništa to strašno, zato što sam eto jednostavno sam pukao kada sam doživio da mi se ruši život i da mi se ruši brak i brak, veri ga, što znam. Uglavnom prosidba i devojka sam isto vremeno izgubio, to je veliki udarac bio za mene i to mi je bilo kraj da uđem u zatvor i eto, zato sam se pokačio sa mocem i tako dalje, jer sam pokušavao nekako da ono, eto to vam kažem, znači ne mogu ja
sa nekim ljudima da otvorim neki zajednički jezik, da pronađem zajednički jezik, jer ja i vi nismo isti. Ja i vi nismo isti. Iako neko misli da ja mnogo grešim, da ja ne znam Božji zapovesti, da ja ovo, da ja ono, znači ja sam rekao, imam dvije možda grehe, za sovke i za to što sam pokušao da spavam sa devojkom pre braka, to sam već shvatio i tako dalje. Sad, što se tiče ovog komentara, znači, jer smo ga malo razdužili, znači do 20 minuta i prekidamo, drugari moji. Uglavnom, što se tiče komentara, znači lik je toliko je glup ispošto je napisao tako nešto, jer ja, kao što sam govorio da sam upao u zatvoru i to 3 mjeseca nije najmjena stvara i tako dalje, koji sam popio sam debelu kaznu kod 300.000 koji vi ne znate to i nisam želio da podelim sa vama, ali prosto moram da se i to podeli sa vama, da ne biste pričali, da ne kažem na k, znači razumete. Nemojte takve neke gluposti, znači da pričate, to mi iskreno povedilo, to me baš me povedilo, znači radi mojeg osmeha, ja bih volio najviše, znači da imam lep osmeh i da se smijem, a ne da gubim pozitivnost i da ne bi ono, vraćala mi se i pozitivno bi mi se vraćala, bilo bi još pozitivnije i tako dalje. Inači ja sam uvijek pozitivan i uvijek sam tu da delim neki savjet i Božju reč i uvijek da vas savjetujem, jer sam ja svašta prošao kroz života, jer meni ne treba knjiga ili tako nešto, ja da čitam i šta je tebi pomoglo, sad ću ja to da pronađem i to da ti kažem, ne, ja sam to prošao, to će, ko će da primite i savjet, ko neće, to je to vas, da će da primite taj moj savjet, jer to su neki iskustva. Uglavnom, plaćam znači, te rate koje sam inače prodao iPhone 11-icu koji sam sad kupio, tablet koji ja to imam i planove da mi se isplati ovaj tablet, jer preko njega sad i snimam ovaj zvuk, nadam se da je ok zvuk, jer želim eto da dovidem nekog malo novog nivoa snimanja i tako dalje i olakšanja. Jer sam ostao jedini sa ovim telefonom, to je bilo noćna mora, znači on mi je, znači izbrisao mi neke podatke, neki materijal koji sam snimio, to je inače bilo za onu pesmu sa devojkom koju sam snimio, znači užas je bilo, znači i uvijek iskreno pazim da li sam uključio snimanje, da li sam uključio bubicu, da li sam uključio snimanje, uvijek je to bolika oko nas, uvijek je to trauma bukvalno, jer ono, znači popizdiš. Znači popizdiš kada izgubiš materijal koji si snimio, koji si ga uložio si na njega i na kraju da ga izgubiš. Tako da nadam se da nećete da pričate u mom osmehu, jer ja bi, kao što sam rekao, najviše bi volio znači, da vratim, a ne da dam sada držaj 300.000 i tako dalje. Rata mi je inače 250 evra. Svakog desetog ili svakog mjeseca koji ja sada imam jednu neisplaćenu kaznu, a sada mi stiže i deseta, znači danas smo sekunda, deveti, znači danas smo 9. jul, drugarima, kada i snimam moj video, tako da opet sam žrtvo sebe i opet sam ispao fair prema vama. Jer uvijek može nam je napravio ovaj telefon neki problem, kao što sam rekao, zezno mi je materijal koji mi je ubrisao, koji nemam pojma koji je razlog i tako dalje. Tako da preko njega snimam i preko ovoga ću da editujem i molit ću se Boga da bude dobar za editovanje i da bude jak za editovanje. Pošto je ovaj Honor, što ono ok, marka je, uglavnom, ajde ne pričamo te neke gluposti. Uglavnom, ljudi moji, ako nešto niste shvatili, da ne bi razdužio i da vas ne bi više smarao, konačno pričam mirnim glasom, brati moj, ovo je mi falilo, jer kad pričam glasno i kad pričam malo onako, i sebe ne čujem, i katastrofa, i ovako mi je dosta bolje, jer ovaj glasni bubica i tako dalje,
Tako da iskreno malo sam i sretan što sam sebi olakšao, što ćete vi da mi razumeti. Uglavnom, lajkujte, subscribe-ujte se, drugari moji, i šerujte vašim prijateljima i razmišljajte pre nego što nešto napišete za moj osmeh i da, da nekoga izgled, znači da komentarišete, to je već ono prošlo, drugari moji, 21. vek je. I aj malo da se uzbilimo, znači ne moramo da otežavamo nekome situaciju, dovoljno što tom čoveku je teško period života što on to doživi i tako dalje, i aj sad i vi da mu ga dati, da ga izvređate, da komentarišete neči izgled i da komentarišete nešto i tako dalje. Tako da ja sam priznao, eto, imam kaznu 300.000 koja još uvijek nije plaćena, imam još 3 rate jebenih da platim državi koji sam ja mogao, znači, i da položim, i inače imam veliku želju i da položim i da namestim zube i tako dalje, jer evo, svi tih neke nedostatika ja se uvijek borim, znači uvijek, evo, preko ovoga mogu i sada da čitam, jer ovdje je baš i već i ta sastura po toga i tako dalje, mogu i da čitam preko ovoga, mogu i da pišem tako dalje, jer ne mogu, iskreno imam taj neki problem, a kada čitam na telefonu ili ovdje ili tako nešto, nema šanse, dajte mi olovku papir, dajte mi Bibliju, dajte mi komentarac ili ljubavni knjiga ili neke knjige, ja ću to lijepo pročitati, ja ću to vam to lijepo pisati u svesti šta želite, ali preko tehnologije ne mogu, znači, da čitam jer tek sam krenuo i tako dalje, inače ok, čitam, ali nema šanse, ono što ste vidjeli. Uglavnom, ko želi, može inače da vam kažem još jednom, ko želi da mi malo pomogne, da mi pomogne sa finansijskom, da mi malo pogurate finansijski i tako dalje, na hvala do srca, tu dobit ćete naravno i pozdrave i tako dalje, pišite vaše mišljenje o ovom videu, komentarišite i dajte vaše predloge za sljedeći video i šta druga tema da ispričam, tako da vidimo se u sljedećem videu, neke pesmice ili neki rap ili tako nešto. Veliki pozdrav, drugari moji, i neka je Bog sa vama i paze sve ko neko na...